Sam da prošao, kaj mislim normalno, i sused jedan, ne, mlad dečko, ne vrem reći. S aparatom, jedan aparat, onda on meni donese drugi aparat. Kaj, ja sam, jesam, ja inače jesam profesionalni vatrogasac, sam kad sam prišao kroz tako, pa to ne radim. Ali, kaj da ne, tak je bilo, bilo je. Ušao sam, zgasio sam, ne znam. Kad ste ušli, koliko je vatra velika bila, koliko je požar bio? Pa, cijelo jedan dio je gorio. Pa ne znam, jeste vidli. Pa ima, on je snimal dip. To je prostorija bila, evo, ovak široka ko ovo. I aparati... Vani je gorelo, balkon je gorelo, gorelo je nutra sve živo. Zgasio sam, normalno je ko vatrogas, prvo gasiš struju, plin, otvaraš vrata kontra da ne uđe zrak. Ne znam. Napravio sam to kad sam... I onda su došli policajci, prvo su došli dva policajka, policajac i policajka, i onda da tu gasim. Dobro, ja sam zgasio sad. Gledajte, ne znate, uđete u stan. A meni je bitno da nije nutra neko ostalo. To je. Inače ne bi. Gle, svi gledaju, ljudi gledaju. Pa kaj gledaš? Evo, odi gore, vidi kaj je. Pomogni. Ne znam. Tako je kako. Možete mi samo reći ime i prezime? Darko Harmina.